moj mali brat George. Ovo je mama prase. A ovo je tata prase. Pepa prase. Školska proslava. Danas je školska proslava. Pepa voli da dolazi na proslave. Evo Pepinih prijatelja. Candy maca, Suzi ovca, Deni pas, Rebeka zeka i Pedro poni. Zdravo svima! Zdravo, Pepa! Ja volim školske predstave. I ja! Šta najviše voliš? Ne, crtanje po licu. Meni se sviđaju baloni. Meni se najviše sviđa gumeni dvorac. Meni se sviđa sve! Ho, ho. Odličan izbor, Pepa. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. George, šta se tebi najviše sviđa? Dinosaurus. O, Bože, ovde nema dinosaurusa, George. A da ti nabavimo balon u obliku dinosaurusa? Da li si siguran da ima takvih balona, tata prase? Siguran sam. Možemo li, George, ja prvo da opojimo lica? Naravno. Gospođa Zeka je Pepine prijatelje maskirala u tigrove. Gotova si, Suzi. Sada izgledaš kao tigar. Hvala, gospođo Zeko. Ne. Wow, sviđa mi se tvoja maska, Suzi. Ti si cica maca? Ne, ja sam tigar. Ne. Pepa, da li bi želela da maskiram i tebe? Da, hvala. Mogu li da budem slon? O, Bože. Ne znam kako da nacrtam slona, ali mogu da nacrtam tigra. Da, ja bih tigra, molim. Eto, Pepa, sada si tigar. Ja sam tigar. George, šta bi ti hteo da budeš? Dinosaurus. Dinosaurus. Može li tigar? Dobro mi idu tigrovi. Ja sam tigar. Ja sam. Mjau. Tigrovi ne kažu vuf vuf. Otkud ti znaš? Zato što su tigrovi velike mačke. Mjau. A ja sam mačka. Candy, nauči nas da budemo tigrovi. U redu. Tigrovi puze veoma, veoma polako. A onda... skoče! Tigrovi vole da se ližu, tako se čiste. Ali najbolje od svega je što tigrovi predu kad su srećni. Zdravo, deco. O, Bože, svi ste tigrovi. A ja ih učim da budu pravi tigrovi. Šta bi mali tigrovi hteli sada da rade? Dinosaurus! Tako je. Moramo Džordžu da nađemo balon u tom obliku. Hajde da svima nabavimo balone. Zdravo, madam Gazelo. Mi želimo balone. Naravno. Imam puno različitih. Molim vas balon u obliku slona. Izvoli, Pepa. Mogu ja da dobijem kengura? Lava, molim vas. Majmuna, molit ću. Papagaja, molim. Da, imam ih sve. Ali najvažnije nam je balon u obliku dinosaurusa za Džordža. O, Bože. Izgleda da nemam balon u obliku dinosaurusa. Ne brini, George. Imam ideju. Možemo li da dobijemo ova dva balona, molim vas? Gledajte ovo. Šta to tata prase radi sa balonima? Tako. Može li neko da pogodi šta je ovo? Da li je to kengur? Nije. To je... dinosaurus. Tako je, dinosaurus. Tata prase je napravio balon u obliku dinosaurusa. Dinosaurus. A sada u gumeni dvorac. Pepa voli da skakuće po dvorcu za skakanje. Svi vole da skaču po dvorcu za skakanje.